dan, dragi gledalci. Dobrodošli u još jednu emisiju. Sad ćemo da probudimo, da dozovemo Mirka. Mirko? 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 Dobar dan, Mirko. Mi smo iz produkcije, da li nas se sećate? Usvojio. Mi smo iz produkcije, da li nas se sećate, imamo jednu radosnu vest za vas. Vi ste osvojili Bešanovo. Idemo svi zajedno na Bešanovo. Mirko, moramo na Bešanovo. Idemo na Bešanovo. I dragi naši gledalci, kao što znate, nije nas dugo bilo. Mirko, zove vas. Snimam! Ajde, idem. Ja ću nazad, ja ću napred da sedim. Ja vozim. Ja ovo. A? Ovaj gornji, bar na mjestu. No ja nije govorim pravi. Ja samo na njega i gledam, ja ovo ne koristim. Nemoj stati. Dobar dan. Da li snimate? Može pesma? Nemoj. Aj, može pesma. Nemoj. Slušaj. Skini cipele za bal, skini svilen šal, skini nakit zlatni broš, samo osmeh nosi još. Spusti na ramenice, skini naušnice. Znaš pesma? Samo noćas ne gledaj, tužne oči nevjerne. Pa kaže, na sve tvoje cipele bacit ću kroz prozore, da mi ne pobegneš do zore. A sve tvoje cipele bacit ću kroz prozore, da mi ne pobegneš do zore. I onda može opet. Ja sam lovac, ti si srna, oko nas noć je crna. Ja sam lovac, ti si lane, hajde nasloni se na moje rame. Lakše malo. Ja sam lovac, ti si srna, oko nas noć je crna. Bićeš moja sve do kože, još više ako može. Eto. Doviđenja. Dobro. Hvala. Idemo na Bešanovo.
To. Ne, moram da probam, ne, moram. Pa znam kakva je lubenica ukus ima. Dragi naši gledalci, trenutno smo stigli na jezero Bešanovo. Ja ovdje ne vidim nikakvo jezero, šta je ovo? Trenutno još nismo stigli na Bešanovo, sad ćemo stići Sad za si par rekao da smo minuta. upravo stigli na Bešanovo. Pa ja šta sam rekao, to sam je porekao. Ajde! Dobar dan, dragi gledalci. Upravo smo stigli na Bešanovo jezero. Mirko, ovo je Bešanovo jezero. Fino je. Hoćete skakati? Znate, znaš, tu dobio 3 mladeža, ovako, sunce se... Nijem ja, sve mi ovdje po ruci iskočilo. Vika, kaži ko hipster. Ja? Dobar je taj šešir. Dobro. To mi Ja mami. teo da uzmem jedan isti. Evo ti 2000. Ne može. 3000. Nemam sad tako baš Jebi ga. puno kod sebe para. Ajde. Ej, hoćete lubenice vi? To na koleno ovdje. Možeš ga baciti. Baci ga od gore. Neka plivu košulje. Nikad, sad će mi biti prvi put. Trenirao sam ja plivanje bio. U košulje? On je išao sa mature na plivanje uvijek. U 4 sata. Ja bio spavao. No što vam tako prave treninge? Kako tako možete da jedete lubenicu? Što ne jedete normalno? Zato što me moj deda učio da ako nisi sumusao sav ovako nisi ni jeo lubenicu. A šta, evo ja sam sad jeo lubenicu, nisam se umusao. Ne bati, to si jeo nešto ko pička neka. Ko je se učio tako da jedete lubenicu? Ja da. Znate ove, imaju one što nemaju ove bele linije nego crne skroz, te su dobre mađarice sa zovom. Mirkoni. Ste svi Mirkoni kupali, mogu Jesam. tako da vas zovem? Možete Mirkoni, Mirkolius. pa tako me zove jedan moj drugar iz armije. Vi ste bili u armiji, kojoj severnoj? Nego? Južna brigadna. Južna brigadna. Južna brigadna. Nacionalni protiv otpor za srpske civile. Protiv otpor. 1900, pa to beše, 33. Ste svi tad rodili bili? Ne, tad sam bio već u vojsci, ja rodio sam se još ranije. Gospodine Mirko, možete ovu pčelu, vi ste pčelar, da li možete da Ne joj mogu, ja kažete sam da pčelar, ode? ovo je zolja, ja nemam moć nad njima. Ali vi volite to. Ne, ovo je zolja. Hoću ovo da je ubijem, beži. Ne može da je ubijem. Bežite. Mladen, ne može. Ako je ubijem. A šta ako ona mene ubode, ja sad Pa ništa, ubijem na šta? licu mesta. Ja moram baciti, ona je sad zagadila ovo. Ona hoće ovo da gleda. Ja ne. Došla je kod Igora. Ne mogu da snimam ovako. Uspred depčina sigurno. Gospodine Mirko, imam pitanje. Kako ste tako došli s tim noktima na Bešanovo? Šta fakt Vidite kako sam ja lepo sredio za emisiju i Vaši za... nokti ovako idu u Vojvodu, kaži s njima, ne vidi ovo, taj ugao, šta, kako to su? Pa ja sečem nokte kako mogu, a Pa vi i ja sečete sečem kako ne ja možete. Ne, pa ja ne, kao to, jer lovca seče svoje nokte, ne seče, zašto se? Vidi kako mu ide, ovako mu idu nokti, ovako u deltu. Vidi šta idu, iskopao ceo rov ovdje. Ja sam to jutro se probudio Pa i jutro na si vreme. sekao rov, jutro si Na kopao vreme. ovaj rov. Nisam sekao, jutro sam... Kad sam Meni se to raste zato što uđeš u vodu, u vodi brzo raste, Pa sve kad lepe ste čestice, vi mali ušli u dođe vodu, ribica, niste to ušli u jede. vodu, danas uopšte niste u Tako, vodu ušli. nisam uzeo sve ovo voda zato što sve Šta isparava, ovo? brate, šta? Pa ne isparava ništa ovdje, isparava tamo. Tamo i tamo ti dođe i dovde. Ako želite, mogu da vam ponudim jedan skok primirja.
Ajde skoči, ajde u vodu. Ajde u vodu. Ja ne bi. Zato što Jedan u vodu moramo. neću ovdje skačem. Može se skočit lagano. Ajde gospodine Ajde Mirko, odande tamo da vidimo ko je pravi. A odande se skače. Ajde odavde. Ovdje nam je usput. Ajde. Ja ne smijem. Tamo je lakše, tamo je mrbe. Gospodine Mirko, ja sam čuo neke priče o vama i našem lepšem polu. To sam čuo samo od jednih, Šta si ti čuo? pa to sam ja čuo od jednih gospodina. Da, bio sam. Sinoć sam, ali nisam teo da idem kod nje. A te pozvala, je vas pozvala? Nije. Može vic. Nemoj sad, nemoj, poslije. Ajde, slušaj sad vic. Nemoj, aj poslije, možeš poslije samo. Idu 3 medveda. Ne mogu sad da to slušam. Jedan je bio baš mali, Da, drugi je... Nemoj Mladene. Mladene. A, hoćemo pričat? Ha? Hoćemo pričat? Idem. Čuj vic. Pa ajde izađi, nema, izađi. I nažalost, dragi naši gledalci, izgleda da smo izgubili Glasnije, Mirka. glasnije. Izgleda da smo izgubili Mirka. A? Evo ga Mirko. Nismo ipak izgubili Mirka. I sad tu bila 3 medveda, jer je treći došao, razumiješ, inače ima 2, ali ovaj treći malo dolazi i tako. I sad jedan je baš trenirao, bio lud, sad onako agresivan lud. A mali ovaj drugi, on ništa tako pio, pušio, drogirao se, razumiješ, i tako neke stvari. I sad izazovava njega na trku. Mirko? I, Ajmo Mirko. čekaj, ispričam vic. Idemo kući. Brate, slušaj vic. Nema veze, idemo Mirko. Čekaj. Idemo kući. Drugi put. Ajde daj meni jedan. Nemoj. Daj mi opasni krivine su. Ne može. Dobar dan gledalci, trenutno smo napravili malu pauzu da bi uživali u ovom pralepom pogledu. Kada ti se cvet svidi, ti ga ubereš. A kada cvet voliš, ti ga onda zalivaš. To je kineska poslovica, to je rekao kineski car. Koji? King Yang. Kad si ti to čuo? Šta? Tu poslovicu. Kad sam bio u Kini, Kad? pre 3 godine. A, bilo je to zanimljivo putovanje. Išli smo ja i moja 2 brata. Ne,